Dek su čeljad nasmejana i nisu besna, tu ni kuća nije tesna. Ima neko pivo dobro. Što me mučiš, ženo? Di rakija može biti pirinča. Pirinačni u sarmi ne volim. Makice sam veseo. Jel ja imam dozvolu za snimanje? 4 piva i 100 dumplingsa, lagano. Brod je uplovio u našu luku. Ju! Uvedem video, dobro, ja sam na 4. pivu i nalazimo se u Osijeku u centru. Mislim, nije centar, nego ovo je tvrđava. Ili kako oni to zovu drugačije, nije ni đava, nego nekako. Uglavnom, žena hoće da ide da suši, a došli smo da izblejimo, da ona snimi video i igrom slučaja se tu pored nas gde smo oceli, a oceli smo u Merlonu i tamo je neke klope i sve, ali ima dobrog piva, zato smo i oceli. I idemo da jedemo. Restoran, sve sam zaboravio, znači pol pijan sam. Nismo trebali da radimo ženo video, ali nema veze. Ja kao hoću da pokušam da snimimo video, možda ga nećemo ni objaviti jer ne znamo na šta idemo. Uglavnom Irina ide na suši, a ja idem se zajebavam. Tako će možda biti veselo i možda ima i dobrog piva. A mislim da je to ovde negdje. Dubioza bar nije, nego bi trebalo ovo tu da bude, sa desne strane. Uglavnom, prvi utisak o centru i o tvrđavi i o svemu jeste da je sve prazno. Kao da je postapokaliptično vreme. Evo ga, to je suši. Jedino što je muzika glasna i u bašti, a verovatno i unutra. Ali pokušat ćemo. Šta sad? Kaže meni. Glavna jela od piletine, glavna jela od ribe, vege glavna jela, prilozi glavna jela od junetine, deserti glavna jela od svinjetine, kuri jela i suši plate brodovi. Ajmo. Evo, taman tete nam otvaraju. Dobar dan, hello. Opa. Tamno. Nema veze. Dobar dan i sretan rad. Možda bolje napolje. Da pa ne može, tamno je. Ma nije. A? Misliš? Možda ovde, a? Dobar dan, poštovanje. Bi možda mogli ovde da sednemo? Možda samo da dođe sa stolom. Ne moraš čistiti ništa, na šta bi bilo možda bolje da uradiš, ako može. Malkice da se utiša muzika. Može. Ali samo malkice. Ne mora puno. Opa. Je li problem ako zauzmem ako veliki sto? Mislim, ja jesam veliki čovjek, ali... God vi želite, tako će biti. Može. Pa da me svi prepoznaju, dobro je. Kad ja uđu ovako veseo, zaprljam sto, onda to bude sve u fullu. Uglavnom, eto, ljudi dolaze i sve. Ovo su čiste čaše, pretpostavljam. Nisu. Neka pomognemo čovjeku što... S obzirom kako smo upali, možeš kako hoćeš, da. Uglavnom, restoran se zove... Restoran se zove Franz Koch. Franz Koch. Gastrobar. Sushi bar i svašta nešto. Svašta nešto. Da, doveo sam ženu da je ispunim želju. Jer sam išao u Italiju bez nje i onda me kritikuje i hoće da jede suši. Tako da, na vama je da raspoložite moju ženu što se tiče gurmanskog dela, ja ću drugi deo da obavim. Imamo kikoman, to je soja sos. Muzika, da, ako zamolili smo, ako može, može, ako ne, ne, ali šta je zanimljivo? Ako možeš blago kamerom tamo, imamo onaj pregrade koliko od Kineza i Japanaca kada vežbaju, ko to sam u Goku video. Pregrade, one između prostorija. Da sednemo ovde. Seo se. Kakvi smo sa svetlošću? Nema veze, snaćemo se. Konobari su ljubazni, nasmejani, tako da ćemo sve da rešimo. Dek su čeljad nasmejana i nisu besna, tu ni kuća nije tesna. Tako je, tako je. Tako je. I odmah je pospremljeno sve i cijeli smo zaprljali sto, tako da odmah veliki thumbs up i na moj video i za konobare. I štapiće, čiste. Koliko li oni troše drva na mesečnom nivou kad non stop pravi ove kineske štapiće, M za... Bambus? Koliko li imaju bambusa, to nema šanse, to je neka plastika kineska. No ne moraš cijelo sto namještati, šta? Lagano. Možda ćemo premestiti se tamo. Ko će znati? Neka, slobodno. Šta ćemo za pečak? Ima neko pivo dobro. Kako ne? Točeno.
Točno ništa. Ništa točeno. Šta imaš ovako u ponudi? Ćemo Tuborg, Pan, Budweiser, Carlsberg, Grimbergen, Sveti Tamni. Taj Grimbergen nisam nikad pio, daj mi njega. Imamo tajlandsko, japansko pivo, ako ćete probati. Može s Tajlanda. Može s Tajlanda. Jel ima vino japansko sa šljivom? Imamo Nema. saka, ako želite probati. Nema. Sake. Sake ne. Daj mi jedan sake, donesi meni. Jel mi radi bubica? Radi. Sake, a šta ćeš ti neku limunadu ili nešto, vodu, šta ćeš? Njihovo Da imaš neki sok japanski? Japansko nešto. Imamo ovako, evo, ovo vam je kao soda, neka slatka. To. Nek. Može. Nek ta suda. Može. Može. A šta ti je ovo kikis gore? To je Belo. isto njihov proizvod, ali meni je ovo malo bolje. Ajde, Neka, ajde. neka taj. Tu slatku Znači, vodicu i pivo. I sake smo rekli, od Tako je, i meni. Obavezno. Mi smo i biti ćemo fini. Uglavnom, veliki palac gore za gospodina, jer je utišao i muziku. Hvala ti puno, Burazeru, to nam jako puno znači zbog samog sadržaja, jer hoće da nas tuže, ako nas tuže, onda to je, da, nebitno. Hoćemo sa tobom vezano za klopu, može. Ma da. Uglavnom, predjela, tataki tuna, spring roll, opet prolazim kroz ovo, što me muči žena. Sjeća, sad sam se malo dodao, pa će biti lakše, inače. Šta imamo, shrimps, to ništa. Gyoze sa svinjetinom, može. Ima i sa piletinom, nemam pojma na slici, to je neko testo sa svinjom i sa piletom. Bao buns, pork belly, onaj kako se zove, pauflek. Cepana svinjetina, crispy chicken, kaže pareno pecivo sa trganjim buncenkom i dinstanim kiselim. Ne mogu da čitam, ovo mi tuče u oči, a manta mi se. Dobro. Sushi hasamonaki, losos, tuna, avokado, itd., itd. Mislim, japanski restoran, lepe su slike, pretpostavljamo da je lepa hrana, tu smo u centru, ne bi trebalo bude ništa loše. Cene kao cene, koliko vidim, i nije nešto strašno. Koliko ja vidim. Znači, evo ga, 7, 8, 8, 5, 6, 5, 4, i to je sve za glavna jela. Dragon Roll, 9,5. S obzirom smo u Evropskoj uniji, a vidi kako lepo izgleda slika ako se tako dobije. Znači, pošteno. Čekamo pivo, evo ga. Jel ja imam dozvolu za snimanje, prvenstveno? Hvala. Kako je to kad si poznat, onda to ide. Znaš, pre je bilo muke, zovi šefa kuhinje, zovi menadžera, gazdu. Sve rešeno. Tako je, vidi ovako. Hoćemo za predjelo nešto. Idemo po tvom nahođenju, a ja ću ti kažem koje je moje mišljenje. Ona bi pre svega da jede taj suši sa ribom i ovim i onim, daje nešto raznovrsno. A ja bi da probam ono nešto u testu, sa mesom, sa ovim, sa onim i ovako i onako, a probao bi suši. Tako da iskombinuj se, Može. da ciljamo neki račun, nije sad problem, ali da ne bacamo hranu. Može. Znači, mogu dosta da pojedem, pogotovo ovih stvari, ajde da nam bude lepo i za video, tako da, evo ovako. Sve riješeno. Sve smo se dogovorili. Da. Sake, to je rakija od pirinča. Znači, kad Kinezi prave rakiju od pirinča, mi pijemo rakiju od šljive, to onda ne može se meri. A žena pije neku slatku vodicu. U zdravlje. Ja ću vam otvoriti, pošto je nezgodno malo za... Nezgodno, a? A to je za decu nešto jebo. Da. Ima ta kuglica koja je kao zaštita za djecu. Ako vam zapne slučajno gore svojima. Jel se to cucla ili se sipa? Neko, ja ću ženi da naspem, a da vidim kako to funkcioniše. Dobro, curi. Op, neće. Dobro. Neće, majstor, on ne radi. Možda probio vakum. Ne, neće. Čekaj. Neće. Čekaj, on je stavljao ovo. Kad nije. Opa, kliker, kliker ima, vidi ovo. Vidi. Znači, kliker ima i ne možeš naglo da sipaš, moraš budeš skroman. Jer Japanci su skromni ljudi. Onda oni malo naspu, a ako si stoka, onda nema, vidiš? I onda moraš gurneš kliker i lagano. Šta ti Japanac,
Dobro je, dobro je. Čekaj sad imam. Ne može. Ne može da se cuga Pa islaši. da, za to dete i ne... Prepune ne popije. Ništa, žena, to ćeš ti da završiš. Ja sam krenuo sa sakeom. Hajde. Uglavnom, ja se svima izvinjavam, pogotovo menadžmentu restorana i svega, ja ću vrhunski da isprezentujem hranu. Maknite sam veseo. Nisam nepristojan, komuniciram sa konobarima i sve. Imam liniju dostojanstva. Ne znam kako će biti do kraja, ali svakako vi ostanite uz video, mi čekamo hranu. Konobar će, pretpostavljam, da sve lepo ispriča šta ćemo imati na stolu, tako da eto. Ja ću samo da jedem i da uživam. Jer je realna priča. Jeste pio ovo? Nisam, jesam, probao sam. Ja mislim kad bi Japanci probali našu rakiju, gde nikad više u životu ne bi probali. Slažem se. Eto, i konobar se slaže. Pa di rakija može biti pirinča. Pa ja pirinačinu sarmi ne volim. Ovo je jako čudan ukus. Slatko. Boga mi pivo dobro. Kaže Singha. Original Thai beer iz Tajlanda. Zmaj. Ovo je pivo od zmaja. Mi imamo pivo. Lav? Tajlandski lav. Da se mi nešto samo lav ide. Ostanite uz video. Kako bi sad zapalio jednu, ali neću. Sam karakter. Ja, tam se ne piše. Sve ti jasno. Da stavim dekoraciju malo, a? A imamo i viljuške kašike i sve, mislim, moram malo se ozbiljim. Stvarno, došli smo u lep restoran, lepo mesto, ima ljudi u restoranu. Sve moguće, da kažeš, privilegije imamo, tako da se zahvaljujem svim ljudima koji rade po restoranima, koji me prepoznaju i koji razumeju moju umetničku dušu i moju slobodu, da kažeš, i kreativnost. Jesam dobro? Moram da smanjim crku kad sam ovako... Evo da bi teraš pijen da radim emisije, to je najgore. Mali vam je recimo za 2 osobe. A što, za koliko je veliki? Veliki vam je za 5 ili više. Je li to prosječne neke osobe ili... Pa 5 prosječnih osoba, da, ajmo reći. Kažem, Pa mislim... to ti ko lift, ja kad dođem piše 330 kila, za 4 prosječne osobe ja već vučem pola. Mislim, kažem, imate 2 predjela. Da. Mislim da će biti previše ako uzmete neki veći. Snaćemo se, ako bude falilo, nadoknadit ćemo. Jako mi se sviđa pivo, sramota me da ga ovako brzo popije, malo je, ali daj mi sad japansko. Tajlandsko mi se sviđa i hoću da ga sipam u ovaj lepi pehar. Što se tiče cena, kaže suši plata je 36,95. Ovaj mini suši brod što je gospodin naručio za nas je 43 eura. Srednji je 57, a veliki je za 83,95. I rekao je čovjek za 5 ljudi. Znači 83 kad podelimo na 5, to je nekih... koliko? 18 eura. Ha? 16 eura po osobi. Vidi, ja sam stvarno čovjek koji razume i ljude i ovako i onako i ukuse. Inače, da ne razumem, ne bi dolazio u ovakve restorane. I svaki put kad je Irina pojela suši, uvijek je bila sretna i zadovoljna i nasmejana. I to je hrana koja je zdrava. A ti si gladan? I ja sam gladan. I samim tim to je neka spojka koja je idealna. Pa ako zafali, mi ćemo da dodamo. E sad, ono što se meni svidelo, ne znam di smo jeli, da li u Sakuri u Beogradu ili... Jeli smo one dumplingse. Da nisam pitao, jebi ga, ne razmišljam i dobio sam i drugo pivo. Čekaj sad, zbunio sam se. Previše razmišljam, a malo delam. Ajde da vidimo kako deluje pivo u ovoj krigli. Lepa krigla, pehar, kako god hoćete. I vjerojatno taman staje malo pivo. Opa! Ovo je japansko, slično izgledaju, a kaže Asahi. E, to smo pili, 100%. Sećam se, imam fotografsko pamćenje. A vi ako ne verujete, vratite se u Sakuru pa vidite. E sad ako se pitate zašto pijem i tajlandsko i japansko pivo u isto vreme, zato što su oba mala, a meni je veliko malo. Samim tim sam sipao odmah da mi se ne vrući i sve dok čekamo hranu. Prošlo je nekih 6-7 minuta od poručbine, iskreno se nadam da će uskoro, jer već kreće da mi se u stomaku brmbuće da je prazno.
Tako da, ostanite uz video. No, kako prezentujem, jesi vidio? Znači, koliki sam ja profesionalac, ja čak i u ovakvom stanju mogu da izdeklamujem da sve bude kako treba. Profesionalac, u svakom smislu. Kaže da Paja Čutura nikad nije trezan radio film i seriju. Nikad. Kad sam se hvalim. Ne hvalim se, ja samo pričam. Bukvalno se ne hvalim. Nema šta da se hvalim. Bukvalno, meni je ovo bre hobi. Ozbiljno. Znači, počinjem da kontam jednu stvar, da treba bre da putujemo, da jedemo, da uživamo i da se šalimo. Blagodarim. To je meze, jel' tako? Tako je, znači ovo su vam japanski ravioli sa svinjetinom i ovdje imate bao bansi sa pohranom piletinom, krastava zelena salata, gore vam je ljuta majoneza i prženi luk. Reci mi kako se to jede, rukama ili ovim štapićima? Ovo je najbolje rukama jest, da. Dobro, a ovo štapićima? Ili ima neka posebna priprema što se tiče ovoga ili je testo i svinjetina i... Znači imate povrće, svinjetinu i testo. Sve mi je jasno. Hvala ti puno, veoma si ljubazan. Ženo, molim te, bliski kadrovi. To je taj dumpling. Slično nešto. Kao neki ravioli ili tako nešto sa svinjetinom, povrćem, svašta nešto. A ovo je sa piletinom, lepa crna zemička koja je sa nekim krompirom, lukom od gore, sa nekim lepim sosom. Uglavnom, konobar je sve rekao, ne bi ja tu nešto puno da pametujem. Ovo ćemo naravno po japanski, sa štapićima. Sad, ovdje su zasečeni sa okruglim... Nekako nisu klasični. Nisu klasični, da možda se sa donjim delom grabi, a? Pa ne. Ne bi rekao. Strade štapiće, pomoć. Šta je to? Nabijete gore na štapiće, onda će vam biti Na lakše. koji, kako moraš mi pojasniti, ja sam... Ne razumemo gdje je početak, a gdje je kraj. Aaaa, pošto, opa, istina. Neka snašao sam se. Imam reflekse ko Ronaldo. Nabit ću malo jače. Pa i dobro, i mi smo deca, šta? Može. Mada ja sam naučio, aha, on ga drži. Vidi sad ovo, opa! I ne treba da se muči. Zapečeno u testo. Morat ćemo da rasečemo. Da imamo presek jer je ovo bukvalno za logajčić. Znači, kunjenje je jako ukusno. Ovo me podsjeća na ženine pilmenije. Unutra... Pa, varenike, pilmenije, kako god hoćeš. Pečeno je na nečemu lepom, masnom. Skuvano pa zapečeno? Ukusno, da, skuvano zapečeno, nema šta. Ovo ću da umočim. Ovo je predjelo, ja, upala mi. Realna priča, prepustili smo se konobaru. Ja nikad nisam rekao da mi je ovakva hrana bezukusna. I čak šta više, mnogo mi se sviđa. Nego prosto imam osjećaj da se nikad ne mogu najesti. Ali to je problem do mene. Nije problem do hrane. To je kao kad sam rekao, tamo kad sam bio na moru i sve. Brate, oni u Italiji se tamo dave onim morskim plodovima ovako, onako. Jedu svi mršavi, lepi, zgodni. A ja vepar. Ali dobro. Ovo mu dođe kao neki takos, a? Burger, ne? Pa nije, ali jako zanimljivo, vidio. Znači, crno testo sa piletinom, opet kažem, sa nekim lukom i svašta nešto. Tako da ćemo da probamo. Bradate. Ne znam šta jedem. Cure. Šta curi? Curka. Na mene? Ne, u tanije. Nema veze, šta. To je ukusno. Pohvalna piletina. Jo. Sečena na žilijen. Jako lepo i tanko namešteno. Može se kaže da je jako lepo meze.
Možda malo... Neobično. Ne, ništa neobično. Znači, bukvalno lepo ispuhana sočna piletina sa nekim majonezom i lukom od gore i ne znam šta je ovo. To je čips. Od čega je? Svakako lepo i hrskavo. Zemička, naravno fancy crna, ali sveže pečena i mekana. Bro. Bravo i za konobara i za preporuku. A jako lepo servirano. Šta kažete za sad? Odlično. Dobro sve. Da. Šta je ovaj čips od gore, čega je? To je prženi luk. Skonto sam. Sve je super. Iskreno ti kažem, iznenadio sam se s ovim. Ovo je to. Da. Majonez taj ili šta je već taj sos, baš onako daje, ta lepa piletina. Taman kako treba. Koliko je cena ovoga? Nema veze, onda ćemo kasnije računati. 89 eura. Odlično je. Za ljude koji vole da uživaju ukusima, da istražuju nešto novo, u suštini, To bombona. je kao neki, ajmo reći, burger na azijski način. Na azijski način, da. Svaka čast. Ma da. To je naše pelmenje. Jako zanimljivo. Lepa ova tehnika spremanja. I tanko testo. Toliko treba biti umjetnikom da napraviš to tanko testo, da nema dalje. Ja kad napravim testo, ono mi je uvijek debelo. Nisam ja iskusna u tome, ali... Ne deluju da je testo od riža, od pirinača, ali ono... Ovo je meni bilo top. Odlično. Ovo je neću sve pojesti. Moraš tanjir samo ostaviti jer kapi dosta. Sad ćemo. Nije obično. Baš zanimljivo. Baš zanimljivo. Zato što znaš zašto? Ako tu koriste pravi japanski majonez, on je skroz drugačije nego obični naš industrijski. Kad sam pravila sushi kod kući, ja sam kupovala japanski majonez, on skroz drugačije od našeg. On ima jaki ukus. Nisam vidjela to u Srbiji, čak i u metru nisam vidjela taj majonez, ali on prelep. I vjerovatno ako oni njega koriste, taj majonez dodaje taj posebni ukus. Tako da je jako ukusno, ne vidiš? Svaka ti čast. Uzmi još. Ja to samo zbog tebe, razumeš, da ti uživaš. Uživam. Bitno da si mi ti sretna, to što sam bio u Italiji, malo da se šuškam, to nema veze. Nema veze. Da završim, žena ne može. Pa čisto da ne bacimo hranu. Ali svakako ukusno. I sočno. Sočno strašno. Toliko jednostavno, kažeš pohvalna piletina u nekoj zemička, toliko fancy. A kako se zove jelo? Gyoza. Gyoza? Gyoza. Ali u suštini to je kao taj ramen. Pa svuda ima vjerojatno sličan naziv. Ali to vam je biti to, da. Daleko smo mi da možemo da uđemo tako duboko u japansku kuhinju. Možda odem tamo u Japan, Kinu pa da vidim. Da, malo bi tamo pa onda... Vidi! Ovo je jako ukusno. Hvala. Ali je realna priča. Ja bi ovog mogu pojesti 5. Je, ovo 100 komada. I ovo je dobro.
Hoćemo pokupiti, ali slobodno? Možeš. Vidiš i po tanjirima koliko smo zadovoljni. Svaka čast. Malo me vratilo, mislim bio sam baš katastrofa. Ali, moment kad zagrizeš, ok, osjetiš tu piletinu i mislim da je fora baš zato što je sekunda žilijen. I jako je tanko, znači tanko meso, lepo ispohovano, hrska, imaš taj luk pečeni od gore, imaš taj majonez, imaš tu sveže ispečenu lepinju koja je presečena, da kažeš, na pola i savijeno, imaš kao takos. Malih treba više da pojedeš. Malih može 100. Znači, stavite like ako hoćete da pojedem 100 dumplingsa. Ovako. Ajde. Bez problema, vidi. I to bez da se oznojim. Znači, 4 piva i 100 dumplingsa, lagano. 300 evra. Ostali to svi da čekamo glavno jelo i brod. Koliko sam razumeo, brod podrazumeo 4-5 vrsta suši ili tako nešto za 2 osobe. A daj ću već čuljku da vidim. Čikicu? Sam kontra okrenuo, ne, dobar, i s jedne i s druge strane isto. Evo, da, slično. Teo sam da Da, to je hodam. za ljudi koji ne znaju da koriste ti. Ja znam, nego sam zbog fore uzeo. Ali je dosta lakše. Pa dosta, da. Doduše moraš da i sa ovim rukuješ, ali pomaže ti da ga drži na mjestu. Pa nek lizi. Dok ne naučiš. Ostanite uz video. Može neka uplovi. Molim te, u kratkim crtama, sa leve na desnu stranu. Znači ovako, posomaki losos, klasika nori alga riža, imate janigiri s avokadom, ovo vam je ovako Filadelfija, sir i krastavci, Kalifornija kuhane kozice, krastavci, gore vam je tobiko, u sredini vam je rainbow, losos, tuna, tikvice, dragon roll, pohane kozice, avokado, krastavci i gore vam je juta majoneza. I to mi je biti to, ovdje vam je još Filadelfija. Super, reci mi što se tiče wasabija, to je ovo sa strane, ali tako nemamo neku kuglicu da je malo konzumiram više, nemamo. Donijet ću vam. Molim te, volim da mi to otvori apetit, hvala ti puno. Inače, Samo tanjuriće za suši. može. Prezentacija, mislim da vidite, a? Roba, brod je uplovio u našu luku. Sve što treba da znate je gospodin konobar rekao, a ja mogu da kažem da je ovo jako lepo i šareno. I za Instagram, ako hoćete da dođete se slikate, da jedete lepo, da budete fit. Mogu malo prekinuti. Možeš, slobodno, nema ti šta. A šta radiš? Evo. Vidi ovo. Ju! Jel ovo zdravo za pluća? Ja sam prestao da pušim, da. Možda ima neki ukus. A koja je fora s ovim? Samo je, da kažeš, vizualni efekt, a? Da. Nema ništa što se tiče ukusa. ne. Pa što ne stavite neku aromu, napravim slanine, šunke, to bi nečega? bilo super. To bi bilo super, vidiš, biznis ideja. A kad prestaje da se puši? A par minuta treba. A šta je to? To je suhi led dolje i kad se polije sa vremenom vodom, onda ima šta je. Zanimljivo. Nije to neki azot. Vidi, ženo, neka je, kao u Hadu, brate, da plovi ovaj brodić i mi ćemo to da odmah konzumiramo. Vidi ga, vadim ga iz, vidi, op. Jebi ga, bura je. Vidi, prezentacija 12. Iskreno, malko iznenađenje. I sve utisak, baš ono što sam rekao, za Instagram, za Facebook, za YouTube. Brate, slikaš se, dođeš ovo pojedeš zdravo, lepo, ukusno. Kvalitetno. Roba. Jesmo nekad dobili susama u suši? Onako od gore. Mislim da nikad nismo dobili. Tu ide, zavisi od rola. Sve mi je jasno, ali... Naručiš, ali da. Ja naručujem bez. Čekaj da probam. Odlično. Hoćeš drugo pivo? Ma mogao sam popiti još jedno pivo, neko sad mi baš krenulo me. Nema veze, daj da jedemo suši. Hoćeš ti da jedeš suši? Ajde ti jedi. Nemoj da sve bude, ne posle evo ga, vidi, doveo ženu, on se tu ovako, onako. Ženo, prepuštam ti kadar, daj mi kameru. To je orgazm od hrane. Razumeš šta ti pričam?
Ne znam šta da uzimam. Sad ću još. Vidi. Ima tam Filadelfija. To je belo, to je Filadelfija. Trebalo bi da biće Filadelfija. Inače, Japani oni ne umačaju u sos. I ide tam nekako drugačije njim ta procedura. To... Mi smo smišljali da treba umočiti tamo, vamo. Sveže spremljeno. Ja mislim, čak i pirinač sveže spremljeni. Nije osušena ni jedna ova pirinčička. Znači... Ede. Bukvalo imaš srce unutra. Ma, može i tako. Imam i leptiri. Ikra od leteće ribe. Ona je, može biti crvena, ona može biti zelena, ona može biti crna. Jako ukusno. I jako često ona ide ko ukras za role. O. Sve ukusno, jedino meni je žao što ovdje nema ni jedne tempure, ali vjerovatno tempura sprema se posebno. Tempura to je tempura. A ovo znači, hvala ti puno, zvezdo moja. Baš ti od srca hvala. Znaš šta ja volim i ovo, mi smo pogrešili s ovim varijantom. Tako samo sediš, jedeš, uživaš. Odlično. Vrhunska hrana. Ne mogu više te gledam, ti čapaj, radi šta hoćeš. Samo pomeri ovo da Šta ti smeta? zastava ne smeta mi. Skinut ćemo zastavu, šta? Ne treba. Čekaj bre. Nek stoje. Skinut ćemo zastavu. Samo reci. Uglavnom, žena i suši, sve vam je jasno. Objasnila vam je, ja ću da kažem svoje iskreno mišljenje, mada sam malo čapao. Šta god da sam probao, bilo je dobro. I tu sam dobio wasabi. Odličan. Sumo. Ej, bez jebanci, čekaj skinem čekicu, snaću se. Mnogo mi se sviđa. Šalu na stranu. Evo, dolaze neke strankinje, dolaze ljudi. Lokacija, sam restoran, konobar, usluga. Mislim da je sve na nivou. Realna procena. Mislim da je ovo neki 40 evra. 42, 3, 5-6 pića, meze, 100 evra računom. Ali, ako ste skromni, mislim da možda dođete na piće, da uzmete jedan brodić, da se priča, da se pije, da se uživa u kvalitetnoj hrani, prelepo pripremljenoj, u malo drugačijem ambijentu. Izvedete svoju lepu osobu, možda neke njene dve drugarice. Ko zna, možda svašta bude. Ono što je mene najviše oduševilo jeste svežina ove hrane. Predjelo, sigurno. I ovaj skroz desni suši, ne znam od čega je.
Ali taj susam, ja ga volim. Probija ga. I ko što rekao moj sin Bibi, sve što na tanjiru to je jestivo. Možemo i papriku da pojedemo. Na duše, ne znam di su sklonili gornji deo paprike. Evo ga. Zadovoljan. I wasabi mi je dobar. Baš dobar. We know. Probija. No, but like, I don't know. Yes, I get it. Probija. Ona uvijek gilminto. To je zdravo. Ne znam, meni se vidi po očima koliko je zdravo. Ali sam pustio suze od sreće. Majstore, daj račun pa da se rastajemo. Ili ima nešto slatko, a? Aj slatko. Daj slatko. Pohani sladoled, Može. Može. Imaš još nešto? pohane banane, Može. rolice s jabukom, moći. Ča ćeš? Ja ću pohvalni sladoled. Hoćeš ti pohvalne banane? Ili ćeš da sad dođeš s sladoledom? A šta sa jabukama? Znači rolice u tempuri. Donesi to s jabukom, ajde. I sladoled i jabuku. Ćemo ovo još malo ostaviti. Ne, diraj ovo, ne, to nigde ne sklanjaj. U situaciji... Yeah. Do you guys want to get like just stuck for the table? Yeah, sure. We should do the sushi. Realna priča. Ako znate da uživate u životu, molim te, ženo, suptilno, na 3 strankinje snimi ih. Pa ću da objasnim zašto. Lepše ti. Snimi ih. Ajde, ja ću. Ja ću. Znači, vi sad ovo. Zapostavite moju ženu ovdje u kadru. Ne, nemoj se, di se sklanjiš. Vrati se, jedi tu. Tu ti jedi, ja tebe snimam. Znači, imamo 3 tete strankinje koje su došle da jedu suši. Realno same su. Nemaju mužjaka. Znači, dođete, jedete suši i dođu ovako 3 tete, malo se nadodate, priđete, častite ih račun, one budu oduševljene, došle su u Osijek, imate prostora za sve što hoćete. Znači, akcija je večeras zagarantovana. Tako da, svaka preporuka za restoran, jer hrana kao hrana je dar od Boga. I treba iskoristiti kako treba. Znači, ako treba pomoć strankinjama, priđite, upoznajte se. Nemojte da se sramotite. Nemojte se sramotite. Komunicirajte sa ženama. Komunikaciju full. Yes. Jesi se najao? Ne, ali mi je lepo. Tebi? Pa jedan je. Avokado. Nema šta. Vidi, We like everything, that's the problem. Yeah. ne kažu, ne sviđa im se sve. Vole sve. Znači, njih 3, a ti sam. Pa bude suši rolnica sa... Ne, čekamo slatko, a žena jede suši. Ostani uz video. Svašta mi se mota po glavi. Nešto smo lagano to govorili. I što ti kažem? Meni se sviđa. Znaš? Nije teško kupiti. Ne. Vjerojatno zbog svežeg pirinača. I kupus im je lep. Pa to je ne kupus, to je We're thinking šargarepa. of getting Šargarepa? Vidiš Ne, nisam to jeo. Ovo, and then something on the side. kupus. džumbe. Da. Maybe. Yeah. But is there only 2 ones? Hoćeš da snimaš tamo? Ili da upadneš tamo? Boga mi ja kad bi po tamo, bilo bi svakakih rolnica. Ne, ženo, ja to zbog videa snimka, razumeš, karikiram, ne sekiraj se ništa, ajde jedi. Jedi suši, ne sekiraj se ništa. Još samo račun da stigne, opa, opet ovo u
da kažeš situ i rešeto, može, pohvalni sladoled sa malinom od gore. Ha? Da zabodem kašiku. Opa! I wanted to say some of the things she said. Okay. One thing she said that we was gonna. Lepo. Yeah, but she said, you know, like, Poheraj, mislim, ne znam da sam nekad jeo pohvalni sladoled, da? Mislim da nisam. Mislim da. Jesam? Možda sam s Bibijem jeo, čoveče. Ali je baš onako velika kugla sladoleda. Ovo je veliko. Baš je velika kugla. Mislim, on ne treba posmatrati kao no, that's what they say. nešto što... Evo ga račun da... Ajde, kad završimo s računom pa ćemo da jedemo. Taman i ženju da prikažemo. Vapa! Vidjet ćete kasnije. Majstore, šta smo skrivili? 89, 90, evo ti kartica. I Burazeru. Evo i za tebe. Zaslužio si sve pare, što bi se reklo. Hvala ti i više nego što bi mislio, zahvala sam ti. 7, da, ne smijem da pričam, dobro. Ja mislim da sam ga udario. To je to. Jesam, a? Hvala ti puno. Sva hrana do sada je bila ukusna, nadam se da je tako i sa dezertom, odnosno ne sumnjam. 10 je najbolje. Jeste, a? Pa tebi sve najbolje, ali opravdano, vidi. Nisi ništa slagao, to mi se sviđa. Svakako, račun ćemo da pročitamo. Pre toga, ženo, ja ću probam tvoju jednu rolnicu. Čisto onako malo. I don't like spicy. Možda da umočimo sladoled, da? This one, Rolnica od jabuke. Kažeš ko naša pita s jabukama. Pretpostavio sam da je vruća, tako da je hladim sa sladoledom. Sladoled je od vanile. unless I had, sorry, Pohvalno je i ovo sa strane od like that's maline. Ne znam. I've never seen. Svakako, kad dođete u ovakav tip restorana i treba da jedete možda nešto što do sad niste jeli. Kombinacija toplog, hladnog, slatkog, slanog. Šta je slano? Kuheraj. Šta? Kuheraj. Siraj. To kao slana karamel. I onda lepe čiče. I porcija odlična. Što se tiče računa, brodić nam je 43 eura. Po meni, za 2 osobe dovoljno da se najedu. Normalne. Za 3 osobe da uživaju, za 4 da se sprdaju. Gyoze sa svinjetinom, to je ono predjelo. Oni dumplingsi, 8 eura. Bao buns, crispy chicken, to je ono što nam se svidjelo jako, je 8,95. Sigma pivo, jedno je 48, drugo je 4,60. Samuraj je 5,5, drugo pivo 4,90, Pepsi 2,70, Jana 2,20 i Carlsberg 3,5 eura. Ukupno to sve daje 89,05 eura, inače generalno 90 eura. Lepa hrana, u lepom ambijentu, sa odličnom uslugom koja je, daj da kažeš, komunikativna. Razume sve ovo što mi radimo. Samim tim i vi kad dođete u sličan restoran imate nadu da ćete kroz vašu priču moći da se dogovorite lagano sa njima šta želite da pojedete, iako možda ne znate kako funkcioniše ovo sve. Mi smo tu da vam približimo neki, da kažeš, sam dojam gde ja kao debeli Sremac dolazim, koji ne zna ništa o restoranu, koji ne zna ništa o hrani i konzumira sve ovo i uživa u istoj. Ok, nas dvoje napravilo račun od 90 evra, može mnogo skromnije, može mnogo manje, ali svakako Tvrđa, restoran, gastrobar, Franz Koch. Ne znam koja adresa i sve, snaćite se. Apsolutno svaka preporuka za nešto malo drugačije, za neku egzotiku, što bi se reklo u japanskom stilu.
u nekom prelepom ambijentu sa strankinjama u restoranu, tako da od mene svako dobro, budete pozdravljeni, uživajte u vašim životima i ženo, opomeni me da ne snimam u istoj majici klipove jedan za drugim.